Dobrodošli u emisiju Modni magazin. U narednih 30 minuta gledat ćete. Ova, recimo, pesma, konkretno Berićet, balada, opet mene vraća u neki moj prepoznatljiv stil, poput pesme Koga sada lažeš, zatim takođe jedna lepa pesma koja nešto nije pretrano isforsirana, ali je jako kvalitetna, Put u izgubljeni raj. Pa gde ste? Evo, to je to što mi je sada najomiljenije i najnovije. Jedna kašičica kakava, dve kašike kokosovog ulja i kašika meda i dobiješ čokoladu, vrh od čokolade. Ekipa Modnog magazina prisustvovala je snimanju spota Danijela Đurića. Pogledajmo kakva je bila atmosfera. Dobroveče, nalazimo se u tržnom centru Stadion na snimanju spota Danijela Đurića sa pesmom Berićet. Sa nama je Marko Arsić, režisar ovog spota. Dobroveče, Marko. Dobroveče. Kako si večeras? Pa, mislim, nama je već ovo sedmi sat rada, posla. Tek smo krenuli, još ništa nismo krenuli, baš ono što se kaže da radimo, pripreme su u toku, nameštamo scenografiju, šminka, Danijel čupa obrve koliko ja vidim, mislim, onako, tek krećemo, bit će to do duboku noć, kako se kaže. Jel tako? Reci mi, jel Danijel naporan? Ovako, zamolio me da ne pričam o tim stvarima, ali pošto sam ja modni fotograf i reditelj, režisar, nebitno, često radim sa modelima, sa devojkama. I za njih kažu da su jako naporne, pa zahtevne, pa one vole ovo. Danijel je, pa 100 puta zahtevnije. Pa kaže, ja hoću da budem lep, pa ne valja mi ovaj kadar, pa kakve su mi ove pore na licu. Pa, uglavnom, jako je zahtevan, ali je jako lepo raditi. Vidite i kako izgleda i scenografija i ovo će biti onako umetničko delo. Neće biti, znači, totalno drugačiji spot, neće biti ono što smo navikli da je suvoparno, dosadno, bit će onako odmereno, elegantno, baš uz pesmu. I moram reći sad, šalu na stranu, uz pevača kao što je Danijel, ide ovako ozbiljna priča, ovako ozbiljan rad i mogu slobodno da kažem umetnost. Zato sam i ovdje, uživam dok radim i još uvijek nije to, tek oko 3 sata ujutro će mene da stigne adrenalin, tek će tada krene prava akcija. Hvala ti puno. Gde si sada ti, bilo gde da krenem, Beograd i Beč, Zirih, Novi Sad, tamo gde si ti, ljubavi za mene, ma to je najbolji grad. Da li si spreman da ekranizuješ svoju pesmu Berićet? Pa da, kako da ne, mislim, iskreno ja nikad nisam spreman, zato što toliko imam obaveza, tako da sam prepustio to više svojoj ekipi, da kažem, iz IN produkcija, to su Marko Arsić i Nele Kajman, da kažemo, na čelu ove priče. I tako da, potrudio sam se da ovaj put onako malo odsustvujemo te priče, jer imam povjerenje u njih i mislim da će to biti jako dobro, jer dugo već sarađujemo, imamo dosta nekih uspešnih zajedničkih projekata. E sad, evo, još se nisam ni presvukao, ni našminkao, imam bradu, ni obrio, da, posle idem na brijanje, pošto početak spota treba mi, da kažem, eto, treba da mi ostane brada, a posle ću otići tu na brzinu negde, do auta da se malo brijam i onda da se vratim ovde na odnosno gde ova kupula ovde, i gde je moj mikrofon sa bombom. Da. Reci mi, kako ti se čini ekipa? Pa kod nas je, generalno kod nas na snimanju spota je uvek zabavno, znači zato što stvarno ljudi, svi koji rade na projektu i generalno i van projekta, to su i šminkeri, i frizeri, i stilisti, i bend koji je tu i tako dalje, svi smo opušteni, družimo se prvenstveno dobro i poenta je da se i malo zezamo, opustimo, a napravimo dobar spot. Ova, recimo, pesma, konkretno Berićet, balada, opet mene vraća u neki moj prepoznatljiv stil, poput pesme Koga sada lažeš, zatim takođe jedna
lepa pesma koja nešto nije pretrano isforsirana, ali je jako kvalitetna, Put u izgubljeni raj i tako dalje. Znači, to sam ja, znači nije nešto mnogo komercijalna pesma, ali mislim da će se publici dopasti, pevački je jako zahtevna, ozbiljna i potrudit ćemo se da i spot bude takav. Super, imam još jedno pitanje za kraj. Zvoni telefon. Dobro će pažu, ja zovu me ljudi. Vreme je za garderobu. Set kreće za... Šta da vam kažem, hoće da prekine intervju. Mogu da pozdravim samo gledalce. Naravno, izvoli. Znači, jedan veliki pozdrav svim gledalcima, ljubim vas i pozdravljam vas i pratite naš rad na kanalu IM Produkcije i Daniel Đurić. Ajmo garderoba, ok, rez, idemo da radimo. Ajde. Hvala, uviđenja. Ćao. Suzana Mančić otvorila nam je vrata svoga doma, a ekipa modnog magazina se potrudila da otvori njene ormare i zaviri u carstvo predivnih stvari, s obzirom da je ova dama poznata po eleganciji. Pogledajte šta smo tamo otkrili. S obzirom da se dugo bavite javnim poslom, vaši početci su od Loto devojke. Bavili ste se muzikom, voditeljskim poslom, počeli ste da pišete knjige. U svemu u čemu ste se do sada oprobali ste bili vrlo uspešni. Hvala. Na čemu. Da li imate svog stilistu? Pa, nemam zvanično svog stilistu, ali i zvanično i nezvanično mene već godinama oblači Modna kuća Balašević. Naravno, ja sad nisam u njihovim, ja sam sad potpuno u jednom privatnom, zatekli ste me u velikoj gužvi, došla sam sa psom, samo sam se malo sredila, ali uvek kada su ta neka javna pojavljivanja, ja se njima obraćam i znam da ću uvek dobiti dobar savet, znam da ću se u njihovim modelima osjećati pre svega udobno i da ću biti onako svedena, elegantna, a moderna. Mislim, jako je teško voditi računa o stilovima, pogotovo, pa ste danas se sve nosi. Ja da sam u vašim godinama ne bi mi trebao stilista uopšte, ja bi nosila sve i svašta, kao što sam i nosila i imala sam uspešne, a boga mi i katastrofalno neuspešne kombinacije za ovih 40 godina koliko sam ja prisutna u javnosti i na malim ekranima. Bitno je da mi dobro nešto stoji. Onda mi je jako važna boja. Jer za televiziju je potrebna boja. Ne može stalno biti u crnom, ne može stalno biti u sivom. Mada možda je crno te najviše suzi. A opet ne mogu da budem ni u belom, jer će da me proširi. Mene i onako televizija jako širi, plazme šire svakoga, a kamoli jednu ženu koja nikada nije bila mršava. U stvari, ja sad kad pogledam neke svoje stare spotove, ja vidim da sam stvarno bila mršava. Ali to je bilo pre 25-30 godina. Žena mojih godina, mog statusa, prosto mora jako da vodi računa šta će da obuče. Da li bismo mogli da zavirimo u vaš ormar i da nam pokažete neke od najomiljenijih haljina, tašni, cipela? Aha. Da. Ako mi nisu deca ukrala, one meni tašne pomažnjavaju, divne košulje, sve uzmu ono što je najlepše. Jedino što ne mogu da nosim moje pantalone, jer sam tu ja malo šira od njih, što je normalno. Pre nego što uđete u moj brlog, znate da su mi ormani prepuni i da imam prijateljicu koja uskoro postaje majstor feng shui-a, koja mi kaže, pa slušaj, ja tebi ne mogu da dođem da uradim feng shui dok ti ovo sve ne izbasiš napolje. Tako da ima mnogo toga što treba da leti iz mog ormana, ali... Možete da vam pokažete? Fokusirat ćemo se na nešto zeleno. Može. Ako sad nađe. Može. Još pre nove godine sam kupila tamno zelene cipale. Čekaj, nisu ovde. Još ih nisam obula. To ću možda danas. Pogledaj kako su dobre. Ja sad, ja kad idem na snimanja, televizijska, onda oblačim ovo. Što nije, pa nije najudobnije, ali ima najvišu visinu i zvuča mi i izgledam onda malo mršavija, jel? Pošto na širini ne mogu da izgubim, onda na visini dobijem, pa silueta izgleda bolje. Ali, kada idem privatno, onda su to ove cipale i to mi je najnovije što sam uzela. Divno. Da. I naravno, uz njih sam uzela... U njih sam uzela tašnu, koju je moja Teodora već počela da nosi, ali ja je svaki put vratim ovde. Evo,
to je to. Pogledaj što je lepa. Odlična kombinacija. Evo, to je to što mi je sada najomiljenije i najnovije. Sad ne mogu da se sva uzeleni. Nego sam ovo uzela zbog jedne tege cuknje. Ja sam upatila sam u sebe da sve vreme nosim pantalone. Počela sam kao Angela Merkel. Da je rekao da kupim suknju. I evo, to je onda ta kombinacija. Suknja je tamno teget, prati liniju tela i ovo je super. E, ovo je nešto u čemu se osjećam jako dobro. I mislim da ću ovu haljinu jako dugo nositi. Klasika, ali veoma udobna, veoma ženstvena, ističe liniju tela, što mi je najvažnije. Evo i ova je haljina, koju ću recimo večeras obući. Ova se boja jako dobro slika. I ona je isto savršena. Pogledajte kakav je ovo mantil. Jedva čekam da malo vreme se popravi. Obuče mantil, ovo je unikat. Pogledaj kako je dobro. Odlično. Naravno, ne ovako. To je ovako. Za vas? Da, za mene. Okay. Ali mazduće ono je to meni. Da, to mi je jasno. I ovaj nakit koji nosim, to radi moja drugarica, Natalija Zrelec, pravi mi ovolike minđuše. Kaže mi, možeš to manje da mi napraviš? I onda mi ona napravila ovo i to ne skida. Sačuvala sam krzno kome sam se udala. Super. Jeste spremni? Spremni. Prada tam. Cruella de Vil. Evo, pogledaj kako je to. E, u tome sam se ja udala, imala sam lepu venčanicu, onako, nije bila sa onim krinolinama. I evo, to je to. Ali, nažalost, to visi u ormanu, istresa se, čuva se, stavljaju se lavande i svašta. Nadam se da će se možda moja deca jednoga dana u ovome udati. Hvala vam puno. Ja, ekipa Modnog magazina, želim da vam čestita predstojeći praznik. Osim, a naš prijatelj emisije Dve šmizle vam poklanja ovaj divni puklončić i sigurno sam da će vam se dopasti. Ja se vama jako zahvaljujem. Odmah sam ja primetila kesa. Poklon za mene. Svi volimo poklone. Hvala vam lepo. Hvala vama na sve. I mnogo ste slatki i jako lepo radite. Hvala puno. Hvala. A ovom Vermanu da ne pričam. A, lepo, lepe minđuše. Jako lepe. Sviđaju mi se. Evo ih, gledaj. Super. Nosi vas u. Hvala lepo. Hrana je izvor zdravog života. U poslednje vreme se dosta priča o tome koliko je naša ishrana važna. O tome koje su važne karakteristike zdrave ishrane razgovarali smo sa Majom Volk. Dobar dan, došli smo u goste kod Maje Volk. Dobar dan, gospođa Maja. Dobar dan, dobro. Da li možete da nam kažete koje su osnovne karakteristike zdrave ishrane i da nam kažete neke recepte koje se koriste u svakodnevnoj ishrani? Hoću, vrlo rado. Prvo, ovo je jedna velika radost i zove se prirodna higijena. Pošto od 8 miliona poznatih oblika života na zemlji, 7.999.999 ne kuva i jako je bolesno, odnosno zdravo, a ova jedan kuva i vrlo je bolestan, to je čovjek. No tome, ovo je ishrana kao u prirodi. Nema mnogo pravila, nema mudrosti, to nije ona komercijalizowana dijeta gde mora gledate na sat, da pazite, da brojite, hoće kalorije, hoće ovo, hoće ono, to su sve da vam zamažu oči. Ovo jedete koliko hoćete, kad hoćete i šta hoćete, samo je poenta da ništa nije termički obrađeno. Znači, ko u prirodi. Dakle, hrana za mozak je ista kao hrana za srce i hrana za genitalije, to je ono što se zove afrodizijaci. Afrodizijak zapravo je hrana za mozak, ono što ubrzava krvotok, metabolizam i sve. To je ovo, banana. Banana ti je kalijum i to je naša, da kažem, prirodna hrana, svi primati. Ona je kompletna, znači puna je kalijuma. Druga stvar, ovo i liči na mozak, to je ovaj kelj. I kada pravite kombinaciju, recimo sok dve banane, list kelja, pola limuna, kašika meda, dobijete jednu divnu zelenu limunadu koja apsolutno diže raspoloženje. Ovo je legalna stvar, a zove se kelj. Znači, moji svi muzičari su na kelju i kažu daj da valjamo kelj, vidi kako je ovo dobra stvar. Drugo je kokosovo ulje. Kokosovo ulje, mislim da ga imam, evo ga, ovde iza mene. Kokosovo ulje je kao puter.
Ona je najbliže inače i nega za kožu, da znaš, na mokru lice, sve to, ne, obnoviš se, ima svoje prirodan faktor zaštite od sunca, ne možeš da izgoriš. Znači, nešto najplemenitije što na planeti postoji, to je kokosovo ulje. A obnavlja mozak tako da, recimo, leči Alzheimera, 6 kašika ulja na dan leči Alzheimera, obnavlja moždane ćelije, kod autistične dece leči autizam, a toliko je ukusno da, recimo, šta uzmeš? Uzmeš sirovi kakao ili rogač, koji ima u sebi takođe lučenje endorfina, i zato mi volimo čokoladu, ali se dobro osjećamo, to je taj teobromin u kakao. Jedna kašičica kakao, dve kašike kokosovog ulja i kašika meda, i dobiješ čokoladu, vrh od čokolade, i to jedeš i hraniš mozak, a ne gojiš se i nemaš onu grižu savesti što ždereš, jer u ovoj običnoj čokoladi je mleko, margarini, teri, odvratne masti, trans masti, a ovo je najlepše nešto. Molekul kokosovog ulja ima 24 polivalentne veze koji se ugrađuje i gradi nove ćelije, obnavlja mozak, znači to ti je to. A ima i ovaj Revitalum i Brahmi, ovo koriste Brahmi, to je jedna biljka iz Indije, i to ulje Brahmi koriste baš za ovi jogini, za meditacije i za pospešuje koncentraciju, a ovaj Revitalum je tonik za mozak, i to je kombinacija Brahmi i ashwagande. To su isto dve biljke, ashwaganda smiruje, a Brahmi diže koncentraciju. Tako da, kod muškaraca recimo dobijete muškarčinu koji je miran, Ferdinand koji miriše cveće, onaj bik, san svake žene, bez agresije, bez ovoga, a pun snage. Tako da, eto, to je glavno, i naravno orasi, orašasti plodovi, sve ljuta papričica, cimet, začinske biljke, to su sve, da kažem, veliki, to su, u narodu se zovu afrodizijaci, jel, medi orasi se daju za prvu bračnu noć, svi znamo da posle prastine nema seksa. Tako da, a sve što je, kažem, dobro za krvotok je dobro i za mozak, tako da, da su to jedna vertikala koju hrane ove fantastične biljke. Šta možete nam kažete o kanabisu omulju? Šta te zanima? Ja sam, nisam diler, ja sam healer. Healer kanabisovog ulja. Evo ovako, kanabisovo ulje je vekovima poznato kao vrlo lekovito. Ne samo ulje, ceo kanabis, zapravo konoplja, jedno od najsavršenijih biljaka na planeti. Ono što istočnjaci imaju kao bambus, to smo mi imali kao konoplju. Ko je gajio konoplju, imao je tekstil, imao je gorivo, imao je hranu, najbolje belančevine se nalaze u konoplji. I sad, konoplja je jedna biljka koja ima puno rodova, da kažem. I imate industrijsku konoplju, ona ima, samo je razlika u THC-u, to je ta hemikalija koja je ilegalna, nažalost. Međutim, taj THC pomaže u uništavanju kancerogenih ćelija. Tako da, najveći procenat THC-a ima u ulju od indike, to je jedna vrsta kanabisa koja je medicinska, lekovita, koja jako smiruje, to nisu, znači na tom ulju ne možete da budete high i ne možete da se naduvate, nego vas samo uspava, obori vas potpuno, isključi ovu rernu koja troši 25% kompletne energije, opušta sve mišiće, i najveći uspeh se ima, recimo, kod multiple skleroze, gde bukvalno dižemo ljude iz invalidskih kolica, zato što im opušta mišiće. Hvala vam, Majo, što ste nas ugostili. Ekipa Modnog magazina za vas ima jedan mali poklončić i prijatelj emisije Dve šmizle. Obožavam. S obzirom da nam se bliži dan žena, mi smo hteli da vas malo obradujemo. Mogu da izvedim? Naravno. Au, fenomenalno. Znate vi da ja samo minđuše menjam? Jo, genijalno. Super, kako mi stoji? Odlično. Meditacija kao tehnika opuštanja. Sve što niste znali o njoj, saznaćete upravo sada. Meditacija. U poslednje vreme se puno priča o meditaciji kao jednoj od najboljih tehnika opuštanja. To je potpuno prirodna i bezopasna terapija. Osnovno je da meditacija usredsređuje um na jednu tačku, oslobađajući ga od nepotrebnih misli i preokupacije. Pokazalo se da se uz pomoć nje može smanjiti stres, tegoba i depresija, a povećati stvaralaštvo, sposobnost učenja, energija i unutrašnji mir. Izvorno poreklo meditacije je sa istoka. U istočnim religioznim kulturama
Osnovni ciljevi meditacije su širenje svesti. Može biti propraćena raznim vežbama disanja, posebno u hinduizmu i budizmu. S obzirom da nam se bliži predstojeći praznik, 8. mart, to je dan žena, mi smo došli da popričamo sa njom, da nas ona posavetuje o tome šta treba kupiti za ovaj praznik. Ćao Valentina. Ćao, upravo tako, bliži se 8. mart i povodom toga to je idealna prilika da usrećite voljenu osobu ili obradujete sebe nekim lepim komadom nakita dve šmizle. Kao što su ovi na nama, je li tako? Upravo to. U pitanju je nova prolećna kolekcija koja se već uveliko nalazi u našim radnjama. Biće tu raznovrsnih modela narukvica, ogrlica i minđuša. U pitanju su smeli i ženstveni, ali svakako estetski drugačiji i vrlo interesantni modeli. Željela nam je da našim kupcima pružimo unikatne komade nakita u kojima će istinski uživati. Ono što je važno napomenuti jeste da će ove sezone biti u trendu vedre boje, svetli i pastelni tonovi i puderaste nijanse. Što se tiče naših dragih kupaca, moram priznati da, kao što je to bio slučaj za Dan zaljubljenih, i 8. marta očekujemo mnogo više muškaraca nego dama. Oni nam se uvek vraćaju sa osmehom jer znaju da će poklon odabran u dve šmizle biti pun pogodak. I u slučaju da možda nisu, da su manje sigurni u svoj izbor ili ako su u dilemi, preporučujemo nakit dve šmizle izrađen od Swarovski elemenata. To je siguran izbor i tu ne mogu pogrešiti. Imamo u ponudi kristale, Swarovski kristale, raznih oblika, veličina i boja. Imamo u ponudi uvek aktualne klasične modele, kao što su, na primer, ova dva modela ogrlica, koji su idealni za svečane prilike. Nešto malo raskošnije i glamuroznije za sve dame koje vole izazovnije ogrlice raskošnijih boja. Nakit je uvek odličan izbor za poklon i sa njim nikada nećete pogrešiti iz dva razloga. Pod jedan, to je neizostavan modni detalj, a drugo, žene ga obožavaju. S obzirom da nam se približava 8. mart, u narednom prilogu ćete čuti nešto o ovom lepom danu žena. Međunarodni dan žena, svima poznatiji kao 8. mart, obeležava se od 1972. godine. Tada žene uz osmeh odgovaraju na čestitku srećan 8. mart i žene iščekuju da otpakuju poklon. U tom poklonu žene često uviđaju koliko su nekome važne, kao i to koliko su voljene. Sa čokoladom i cvećem nikada nećete pogrešiti, jer pokloni što su jednostavniji, pridaju veći znak pažnje. Isto tako nećete pogrešiti sa dobrim izborom knjige ili originalnim komadom nakita. U potrazi za dobrim provodom ekipa modnog magazina posetila je kasino. Tamo smo razgovarali sa Dženanom Lončarević. Razgovaramo sa Dženanom upravo. Dobro večer, Dženan. Ćao, dobro večer. Ko te oblači? Pa znaš kako, ima jedna devojka koja je zadužena za moj styling od Aljoš. Tako da sve ono što ona kaže, ja pretočim u delo. Reci mi, u čemu se najbolje ti osjećaš? Evo ovako, kako me vidiš. Znači, ja sam ta neka varijanta nekog rockera. Šta ti voliš da vidiš na devojci? Vidi, znaš, ja nekako ne patim nešto za tim. Mislim da je sve ono što je skladno, što je onako lepo, što se onako nekako napad. Ja ne, o tom detalju nekako uvek prepustim nekim pametnim da pričam. Ali sve što je skladno, što je lepo, nekako volim da pričam. Izbacio si novu pesmu u kasino. Kako je ona prošla kod publike? Super. Mogu ti reći da je premašila moje očekivanje. Najiskrenije, ja sam bio nekako hrabar da izbacim tu pesmu koja definitivno onako po svima onima koji su čuli je bila nekako najteža, ne znam ni sam kako kom kontekstu ti kažem,
ali ono što sledi biće jako zanimljivo. Tako da Kazina je prošao ovaj super, tako da mislim ono što bude sledilo je samo najava, stvari. Jednog dobrog projekta. Kada kažeš da nešto sledi, kada to dočekam? Vrlo brzo, znači mi smo već 19. marta u Budvi, u Cinju i u Kotoru i snimamo novi spot. Nije ti prvi put da nastupaš u Kasini? Kako se osjećaš, jesi već domaći ili? Ja sam nekako domaći u Beogradu, tako da sve ove ljude, divne ljude koji posluju u ovom klubu, nekako znam iz onih prošlih dana kada sam bio dužan po Beogradu. Tako da, lepo mi je, volim da se družim sa beogradskom publikom, a ovo je pravi klub za to. Hvala, Džajano. Moje drage dame, srećan 8. mart, baš praznik. Ljubio si voli vaš Dino Lončarić. Sreli smo frontmana grupe Kao Kao Band. Dobro večer. Dobro večer. Kako se osjećaš večeras? Večeras super, došli smo s drugarima, nisam dugo bio u Kasini, mi smo prošle godine radili. Jeste zima sezonu, ali pošto imam dosta gostovanja po Srbiji, po Evropi, pa sam došao danas, pošto je Dženan meni onako jedan od zornih pevača u Srbiji, pa sam došao s drugarima da ga odslušam. Znači došao si da ga podržiš? Naravno, super došao. Napisali ste, to jest otpevali ste pesmu Crna Barbika, to je nova pesma. Da, novi singl Crna Barbika, bila promocija pre nedelju dana. Imali ste pesmu sa Dejanom Matićem, tako? Da, pesmu u gradu koja je zapaženo prošla, ali Prebi zboja radi vino koja je baš prošla, koja je postala hit u Beogradu. Tako da nadamo se Crna Barbika da će postati kao radi vino još bolje. Šta voliš da oblačiš? Vidim da imaš fljokice. Volim svašta da oblačim. Da, jako pratim modu. Moda mi je broj dva, muzika pa moda. Oblačim kako se osjećam. Svakog dana menjam garderobu i šarenu i ne, i sportski i elegantno i tako. A u čemu se najprijatnije osjećaš? Najprijatnije se osjećam u majici, nekoj majici u patikama, u starkama. To mi je najprijatnije onako. Hvala ti puno, želim vam puno sreće. Hvala i tebi. Hej, crna barbiko, ja nisam bilo ko, a želim te već noćima. Vreme za rubriku Saveti lekara. Nalazimo se u klinici Adonis, razgovaramo sa doktorom Milomirom Gačevićem. Dobar dan, doktore. Dobar dan, hvala vam što ste došli. S obzirom da se približava 8. mart, šta biste posavetovali našim damama i da li nam nudite neke popuste? Znao sam da ćete to dopitati. Dobro, to je sasvim okej. Mislim da su ove naše lepe dame zaista zaslužile da bolnica Adonis ima svoj popust. Ima mi sada već od prvoga. Imamo pa čak ćemo imati do negde nedelju dana posle Uskrsa, zavisi kako koja intervencija, 10 do 20% ćemo imati popuste. Šta da vam kažem, 8. mart je nešto što mi muškarci, ajde kažemo, volimo iz razloga što naše dame konačno to iskoriste da nešto lepo sebi kupe. A nekad i mi iskoristimo da je uz njih za 8. mart nešto kupimo. U svakom slučaju, stiglo je proleće i to je nešto što nas raduje. Evo vidite i ono što bi se reklo prvo sunce i tako dalje. A kako mi se čini, ako je tako rano stiglo proleće, brzo će i leto. Pa mislim da treba još malo iskoristiti ovo vreme, ajde relativno, neću reći niskih, ali nižih temperatura, da se možda odradi neka od hiruških intervencija. Tu još možemo facelifting odraditi, možemo liposukciju za grudi, da ne kažem, to već i tekako, kapke recimo možemo lepo da odradimo, jer već kako se primiče leto i onako jače sunce, prvo te su intervencije tada manje i rade, a čini mi se, ako je u pitanju neka hirurgija i ako u pitanju je odvajanje nekih 7 do 10 dana, da bih uvek odvojio za neku hirušku intervenciju u nekom hladnijem vremenu, nego recimo leta, pogotovo naše dame koje rade, to imaju veći problem. Ja ne znam da li sam ja već rekao u nekoj od naših emisija, ali ja se moram pohvaliti da smo mi
proglašeni za najbolju bolnicu za estetsku hirurgiju u 2014. godini, da smo dobili Beogradskog pobednika i to nešto znači sigurno. I za one koji se interesuju se za estetiku, sigurno im mora značiti, a naši pacijenti koje smo već odradili, koje prilikom i pozdravljam, da su nam dobra preporuka i oni svi znaju da smo mi vrlo profesionalni, da smo ozbiljni, da stojimo iza svoje riječi, da ne radimo sve po svaku cenu, da nam nije novac na prvom mjestu, ali da nam je apsolutno pacijent i estetski rezultat na prvom mjestu. Hvala vam, doktore. Zahvaljujem se i dođite slobodno. To bi bilo sve. Vidimo se ponovo za 7 dana.